koliko vas je u članstvu i kako radite? Pa, članstvo ima negde oko 50 članova. To je relativno mlado udruženje koje je osnovano, mislim da je 2009. Nisam siguran. Dobro. I mislim da članstvo ima, struktura je svakojaka. Ima od, ajde sad da ne uvredim nikoga, ali običnih siljaka do fakultetskih obrazovanih ljudi. I oficira, i sudije, i pravnika, i nema šta nema. Ko je želeo da se bavi pčelarstvom, dobrodošao, je li tako? Naravno, naravno. A, kako poslujete? Ove godine je došlo malo i do nestašice meda. Recite nam zašto je to tako? Pa, iz priče starih kolega, koji su puno stariji od mene, koji recimo ja poznam, imamo ljude koji su preko 70 godine, što će reći da se preko 50 godine bave pčelarstvom, kažu da je ova najgora godina u njihovoj karijeri. Jednostavno. Prošla godina nije bila dobra, ali u odnosu na ovo je bila zlatna. A ove godine retko ko će da se pohvali da je vrcao med. A, bolje su prošle pčelari koji su na visini. Što je obično je slabiji prinos na 700-800 metara nadmorske visine u odnosu na ovo, na Pirotsku dolinu, bez obzira što se mi zovemo Stara planina. Ali ove godine je priroda učinila svoje dve jake slane sutave. Bagrem je totalno obrisan, to je naša glavna paša. A kasnije kad se pojavio, kad je trebalo nešto da livatska paša, onda je bila nepovoljna klima. Bilo je loše vreme, padavine i hladno, bilo je ispod 20 stepeni, a one ispod 23 stepeni pčele radilice ne idu na pašu. I to je nešto na što ne možemo da utičemo. Ne može, to ne može da se utiče. Jednostavno sad smo mi morali i moramo da ih prihranjujemo. Umjesto sada da uzimamo prihod, mi dodatno ulažemo, mora da se prihranjuju. Ukoliko se ne prihranjuju, ta će društva da izumru. I hoće li biti nekih inicijativa sa vaše strane? Imate li neke planove kada je vaše udruženje u pitanju? Pretpostavljam, vi putujete, pojavljujete se na sajmovima, imate i ovde vaše izložbe. Ajmo nešto da najavimo što će možda biti u skorijem periodu. Pa, znate šta, za pčelare koji nisu informisani, opština je učinila jedan potez, korak koji bi mogao da nam pomogne, a to je da dali su subvencije godinu dana, a svi pčelari koji imaju preko 20 košnica mogu da uzmu na godinu dana šećer kod određenih banaka, ali beskamatni. Opština plaća troškove, kamatu i ostalo, a mi samo vraćamo glavnicu. Tako da, mislim, to je pomoć, jer, na primjer, ranije je trebalo za, u avgustu i septembru je trebalo otprilike 5 kg šećer po društvu da se pripremi za zimu. Ako i mi uzmemo med, onda moramo da im vratimo makar šećere. Tako je. I onda, pošto sada nemamo šta da uzmemo, moramo da damo. I onda po 5 kg šećer po društvu bi najmanje treba za jesen. Onda treba po 2 do 3 kg pogače koje mi neki spremaju lično. Recimo kao što sam ja lično spremam pogače, stavljam po receptu šta i vrlo sam zadovoljan, prezimljavanje je maltene 100%. A normalno je da prežive 80%, ali imam jednog saradnika, drugara sa kojim zajedno radimo, da kucnem u drvo, naše prezimljavanje je zadnjih godina 100%, znači kad se stavi sve šta treba u tu pogaču, nemaju ove industrijske pogače, nemaju toliko elemenata koliko mi stavimo u pogaču i onda su naše pogače i jeftinje, uz malo truda, i bolje. Da pomenemo, hoćete li se pojaviti na nekom sajmu uskoro, imate li neke aktivnosti? Pa stalno, svake godine idemo na Beogradskom sajmu, kad bude tamo u oktobru mesecu, svake godine. Društvo organizuje odlazak, isto uz pomoć opštine, opština nam daje prevoza, sve ostalo je naše. A Dani Meda u Pirotu, kad će biti? Pa bit će kad se dogovorimo. Ali možemo da se nadamo da će biti skoro. Pa bit će sigurno, možda nema da bude ponuda kako bi trebalo, ali bit će. Dobro, ali šta ima, ponudit će se. I ponudit će se i koristim priliku još nešto da kažem oko falsifikovanog meda.
Mi smo sada u planu naš inicijativni odbor koji je zakazuje varenu skupštinu, odmah iza toga da pozovemo vas i ostale medije i televizije i inspekciju oko falsifikovanog meda da vidimo da se stvar nazove pravnim imenom. Jer pazite, to što kada oni tamo stave pekarski med u Maxi ili bilo gde pekarski med, između pekarski med i falsifikovani med treba staviti znak jednakosti. Jer uopšte nema ni M od meda u pekarskom medu. To je čist falsifikat. I kako recimo, kako se mi da se borimo sami protiv toga, ako nam inspekcija ne pomogne. Jer ako med košta 400-450 dinara da se proizvede, a on se za 430 dinara prodaje u maloprodaji javno sa sitnim slovima pekarski med, ali ljudi ne znaju šta znači pekarski med. Jednostavno, ja mislim da preko 90% potrošača koji konzumiraju to, oni ne da kaže med, vidi bogati jeftin med. Ajmo da damo neko objašnjenje posetiocima našeg portala i slušalcima. Kako prepoznati falsifikovan med? Mnogo teško. Mnogo teško? Mnogo teško. To je pitanje, to pitanje svi pitaju, ali recimo ako vi kupite, trebate da sačuvate kad kupite med, odnosno kad se med izvadi iz košnice, kad se izvrce šta god, on za jedno 4 do 6 meseca treba da se kristališe. Naši Pirotjanci kažu da se sašićeri. Da. To je pravi med. Ako se ne kristališe, ako ostane onakav kakav je kad ga kupite, kakav vi gledate, na primer, u maloprodaji, kako ga gledate, ako takav ostane, znači da to nije pravi med. Da. Ali a mislim, to je nešto što može svako da vidi. A inače je to laboratorija sad. Na njima je da... Ništa. Veliko hvala na ovim rečima i mi vam želimo puno uspeha u borbi i kada su neke vaše političke stvari u pitanju, a i kada je proizvodnja meda u pitanju. Kad prođe ovo, bit ćete pozvani tamo na naš sastanak i pozvat ćemo i ostale medije i televiziju i potrudit ćemo se da dođe neko iz veterinarske inspekcije. Veterinarska inspekcija je vrlo važna za te stvari. Oko falsifikovanog meda, makar naše javno mnjenje u Pirotu da upoznamo sa problemom. Sa problemom ne falsifikovanog meda. Jer ljudi misle, evo sad, znate, za mladence, kad svi kupuju med, ja sam otišao kod komšije, gledam na sto. I on kaže, evo komšije, šta ćeš, 430 dinara u Maxi. A 430 dinara, ja ne mogu da ga proizvedem za 430 dinara, a ono, Maxi, kakve troškove ima i porezi, prirezi i šta nema, znači kao da ga negde uzeo džabe. Džabe.